znamo za kamilicu? To je onaj čaj koji nam bake kuvaju kada nas boli stomak ili ne možemo da zaspimo. Ali, da li ste znali da većina ljudi pravi jednu ključnu grešku zbog koje ovaj čaj izgubi svoja najbolja lekovita svojstva? Danas ćemo naučiti kako da napravite savršenu šolju kamilice korak po korak. Zagrejte 200 ml vode do ključanja. U vašu omiljenu šolju ili stakleni bokal sipajte jednu punu kašiku sušenih cvetova. Prelijte vrelom vodom, ali evo trika, odmah nakon toga poklopite čaj. U kamilici se nalaze dragocena etarska ulja koja su zaslužna za lekovitost. Ako čaj ne poklopite, ta ulja bukvalno ispare zajedno sa parom. A sada strpljenje. Ostavite čaj da odstoji 5 do 10 minuta, nakon toga procedite ga dok je još topao. Ako volite slađe, dodajte kašičicu meda, ali tek kada se čaj malo prohladi da ne biste ubili vitamine u medu. Možete dodati malo limuna, to će dati svežinu čaju. Kamilica nije samo za stomak, ona je prirodni sedativ. Jedna šolja 30 minuta pre spavanja signališe vašem telu da je vreme za gašenje. Takođe, odlična je za kožu i ispiranje očiju ako imate iritacije. I to je to. Jednostavno, a moćno. Pišite mi u komentarima da li pijete čaj samo kada ste bolesni ili imate svoj večernji ritual. Ne zaboravite da lupite like i pretplatite se na kanal za još zdravih recepata. Vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!